Pa evo, s obzirom na teške uslove igre, veoma je, veoma je dobar fudbal. Samo trenutak, zabeležili smo gol Pirke Transa, Milićević je bio strelac i Pirka Trans vodi sa 5-4, vi nastavite. Pa evo, stvarno bih se zahvalio momcima jer stvarno pružaju maksimum od seba po veoma teškom terenu i mislim da će da do kraja da bude još puno golova. Usuđujete da prognoziraju to? Stvarno ne bih to mogao da kajem jer oba dve ekipe su veoma mlade i talentovane i oba dve ekipe su dobri igrači. Znači želim puno uspeha, znači jednoj i drugoj ekipi, da pobedi Sport i Druženje. Hvala lepo, hvala lepo, evo korner za Plave, koji zasluženo vode sa 5-4.